Za Aleksinac.net govori Nenad Đorđević, prosto rečeno građanin Aleksinca, koji podržava studenta. Tako je. Nenade, Dobar dan. kakav je ovo štand iza tebe, kakvi su ovo potpisi skupljuju, o čemu se radi? Kao što ovde možete da vidite, trenutno je u toku potpisivanje inicijative. To je za sada i dalje samo simbolična inicijativa, gde želimo da vidimo koja je zainteresovanost ljudi da podrži studente na jedan simboličan način, tako što ćemo onaj plato ispred Doma kulture da imenujemo, jer on trenutno nema ime. Mi smo došli na ideju da u čast studenata taj plato postane studentski plato ili eventualno studentski trg. To je, kao što sam već rekao, u čast onih 1000 i nešto studenata koji su pešačili, trčali maratone i prenoćili naravno u Aleksincu. Bili su na više lokacija, kao što znate. Zajedničkim zalaganjem građani Aleksinca su im priredili lepu dobrodošlicu i njima se izgleda toliko dopalo da su drugi put već došli u još većem broju. I kakav je odziv? Potpisuju li građani? Pa evo, možete da proverite onda na listi. Trenutno od 10 jutros po ovakvom vremenu i po kiši imamo više od 200 potpisa. Zbog ove zainteresovanosti možda ćemo verovatno i sutra da... Koliko ste danas ovde? Danas smo ovde do 4 popodne, ali ako bude bilo potrebe doćemo opet. Svakako večeras posle 7 imamo kod Doma kulture odavanje pošte, kao i dodelu zahvalnica toj deci koja su trčala, učestvovala u maratonima posle 8, a sutra ćemo najverovatnije u isto vreme od 10 ujutru do 4 popodne ili na ovoj isto lokaciji ili dole niz ulicu, gde će biti možda još veći promet ako bude bolje vreme i ako bude više ljudi. Znači, građani mogu da vas pronađu na šetalištu. Naravno, tako je, i građani su svi dobrodošli, to je iznad bilo kakvog pokreta, političkog opredeljenja ili stranke. Mi ovo želimo kao građani da zajedno stanemo iza tog cilja, pa nadamo se da to posle preraste i u neke ozbiljnije i konkretnije pokrete koji će biti za dobrobit svih ljudi koji ovde žive. Nenade, hvala ti što govoriš za Aleksinac.net. Hvala i vama na pitanju i hvala na podršci i na svemu što ste do sada radili što se tiče reportaža. Vi ste jedan od najobjektivnijih načina informisanja u ovom gradu i nadamo se daljoj saradnji.